Idemo dalje sa kvadratnim funkcijama i kvadratnim jednačinama i na red su došle iracionalne jednačine, koje naravno se u svom rešavanju svode na kvadratne jednačine, pa smo ih zbog toga uvrstili u ovu oblast. E sad da vidimo šta je, odnosno da prvo definišemo šta su to iracionalne jednačine da bi znali kako ćemo da ih rešavamo. Za iracionalne jednačine možemo da kažemo da su to jednačine čija se nepoznata nalazi pod korenom. Ili kako smo to ovde rekli, pod iracionalnim jednačinama se podrazumevaju jednačine kod kojih se nepoznata nalazi pod znakom korena. I logično je sad kad pričamo o iracionalnim jednačinama, kad znamo da se nepoznata nalazi pod korenom, da se njihovo rešavanje svodi na kvadriranje te početne jednačine i onda nalaženje rešenja. Međutim, iracionalne jednačine nisu lake za rešavanje i mi ćemo se ovde baviti nekim najjednostavnijim iracionalnim jednačinama koje mogu da se reše metodama koje smo do sada učili. Šta je još bitno da istaknemo? Bitno je da istaknemo da se pri rešavanju radi isključivo sa realnim brojevima, pa onda u obzir kad rešavamo dolaze samo i realna rešenja. Još nešto, postoje različite metode da se rešavaju iracionalne jednačine. Mi ćemo iracionalne jednačine raditi metodom ekvivalentnih jednačina, znači da u svakom trenutku sledeću jednačinu dobijamo tako da ona bude ekvivalentna početnoj, a to ćemo raditi pomoću adekvatnih uslova koji postoje da bi rešenje jednačine postojalo. Znači, mnogo bolje je ta metoda da u svakom koraku vi imate uslov i odgovarajući ekvivalentnu jednačinu, nego da rešavate prvo jednačinu, pa da na kraju kad dobijete rešenje, njeno rešenje proveravate sa uslovima te postojanja te jednačine. Evo da vidimo kako to izgleda. Kvadratna, odnosno iracionalna jednačina mora u svojoj postavci imati koren, znači njena nepoznata se mora nalaziti pod znakom korena. E sada, mi kada kvadriramo neki broj, možemo dobiti, recimo kad kvadriramo 3 na kvadrat i minus 3 na kvadrat, mi ćemo dobiti istu vrednost, to je 9. Međutim, 3 i minus 3 nisu isti. Znači, ne možemo da kažemo ako je a na kvadrat jednako b na kvadrat, da će onda i a biti jednako b. Evo kako ćemo od toga da se ogradimo da dobijemo tačno jednako. Znači, a od x je jednako b od x, ako je a na kvadrat od x jednako b na kvadrat od x, ako i samo ako su a od x i b od x x to znaka. Znači, a od x i b od x onda moraju biti ili oba pozitivna ili oba negativna. Onda će se njihovim kvadriranjem, onda ćemo dobiti tačnu jednakost. Znači, samim tim smo se ogradili da kvadriranjem da dobijemo ekvivalentnu jednačinu.